Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Mogu slobodno da kažem dama, žena, majka i veliki borac Marija Šaponjić koja boluje od karcinoma. Marija, dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i vama, drage damice. Vi ste velika podrška vašoj mami. Anastasija, dobro jutro. Evo, Anastasija, kako ste vi rekli da se zovete? Aleksandra i Teodora. Jel vam je bilo teško da ustanete ovoga jutra? Ne. Može samo mikrofon, Anastasija, nije. Ti si sada ustala? A zadnja? Malo ti je teže da se probudiš. Sada mi. Neka, spusti. Marija, evo da počnemo priču od onog trenutka kada ste vi u stvari saznali da bolujete od kancera. To je bilo baš u vreme pandemije koronavirusa, dakle kada je proglašeno i vanredno stanje. Tako je, to je bio, u martu je krenula korona 2020. Ja sam u oktobru saznala za bolest. Tada jako je teško bilo doći do lekara uopšte. Sticajem tih okolnosti je i moje stanje se pogoršalo. Te godine sam imala dve operacije uzastopno. S tim što sam čekala jako dugo i prijem u bolnicu i operaciju samu. Bila sam 18 dana u bolnici samo na infuziji za prvu operaciju. Posle toga sam odmah imala i drugu odmah 11 dana posle prve. Karcinom debelog creva, onda operacije jetre. Izašla sam iz bolnice sa tim da se ide na hemoterapiju. Međutim, stanje se pogoršalo. Vratila sam se u bolnicu još 2 meseca. Bila sam januar i februar. U 33 godine kad izađem sa 3 kese nije baš prosto. Pogotovo što su one bile jako male. Posle toga u martu sam tek krenula sa hemoterapijom 2021. godine. Terapija je dobro krenula s tim što baš zbog tog čekanja i svih tih komplikacija bolest se proširila. Krenule su metastaze na plućima. Naši doktori su išli, to je procedura. Znači, svi oni idu po toj proceduri. Svaki pacijent je isti. Pacijenti, to je samo broj. Znaju se lekovi koji se daju bez obzira da li svaki organizam je za sebe. I kad je zdrav čovek, pa ne odgovara svima isto, a ne bolest koja je takva. Išli smo po toj proceduri, međutim, izgleda da meni ti lekovi koji kod nas imaju nisu odgovarali, tako da se bolest prošle godine 2022. U septembru, u oktobru proširila na limfne žlezde. Moja doktorka koja me operisala je tražila da se ide na X nož. Međutim, i tamo je jako teško doći. Znači, ja sam pokušala oktobar, novembar, decembar. U januaru sam tek došla na pregled. S tim što je moja bolest uznapredovala za to vreme. Tada više nisam bila za taj X nož. Ja nisam prestala da se borim, znači nastavila sam i dalje da tražim izlaz iz svega toga. Sticajem okolnosti, slučajno sam došla do tog doktora iz Turske. On je davao besplatne konsultacije u Beogradu, u Belmediku. Izložila sam u svoj slučaj gdje je on rekao
da postoji mogućnost izlečenja i da ta bolest može da se drži pod kontrolom, da oni imaju rešenje. Kada su me odbili na tom zračenju, ja sam nisam imala drugu mogućnost sem te. Dakle, vas su odbili u Beogradu, je li tako, na zračenju? I ono što je meni posebno, da kažem, dirljivo, odnosno što me najviše potreslo u vašoj priči je da su vam lekari saopštili da u suštini vi ne treba da nastavite da se borite, je da su prognoze toliko loše, je li tako? Bila je, ova Malecka je bila sa mnom tada, u januaru 2023. sada, gde mi je doktorka rekla: zašto se trudite kad već imate metastaze na plućima? Ja sam pitala da li bi ona u mom slučaju sa 36 godina pokušala nešto. Ona je rekla: pa da, naravno. Rekla sam da je to odgovor koji bi ja rekla. Znači, moram, nema drugo. Vi ste samohrana majka ove tri predivne devojčice i evo, Anastasija, možeš li ti da nam kažeš, s obzirom na to, tačnije, ajde da se vratimo, Marija, na priču da vi pre svega, dakle, svakog meseca odlazite na lečenje u Tursku i od kada traje lečenje i kako to sve izgleda, evo da približimo našim gledalcima koji se možda bore sa istim problemom koji vi imate. U martu sam krenula, znači ja sam u martu otišla odavde u kolicima i mogu slobodno da kažem pelenama. Toliko je bilo stanje loše. Evo sad sam došla da se zahvalim svim tim ljudima koji su mi tada pomogli. Bez te pomoći ne bi sigurno ništa uradila. Verovatno se ne bi sad ni vidjeli. Tako da zahvalim najviše roditeljima od drugara. Osnovna škola Dositej Obradović, oni su mnogo uradili i mnogo su mi pomogli. Oni su mi pomagali od početka, znači prethodne tri godine. Opština Priboj i svi koji su tamo, tamo su nam i rodbina i prijatelji, i oni su nam svi pomogli. Svima da se zahvalim. Jako je teško, potrebno je puno novca. Meni je otprilike doktor rekao da sljedeća godina je jako bitna. Potrebno je negde oko 80.000 eura da se ta bolest dovede pod kontrolu. I on pokušava na sve načine da se jednostavno izleči i da se to dođe sve na normalu. Malo smo rasplakali. Je li ona najmlađa? Koja je najmlađa? Ova je najmlađa, ali ona je jako vezana za mene. Jako slobodna sam. Zaista emotivni trenuci su u pitanju za sve nas. Moram da kažem da ja lično, kada smo se čule, zaista me vaša priča duboko potresla, ali ono što je također važno da kažemo je i da ste vi, Marija, imali 13 operacija. Kako jedan organizam, vi sada imate 36 godina, je li tako, a pre 3 godine ste imali 33. Kako ste izdržali pre svega toliki broj intervencija? Svaka je bila, mora se to, to mora da se odradi, to mora da se otkloni. U svaku idemo sa nadom, neće biti strašno, brzo će to da prođe. Svaki dan je nova nada. Znam ko me čeka. Oni tada nisu mogli ni da dođu da me vide. Dolazili su ispod prozora. Znala sam da to moram radi njih, radi svojih godina. Ipak je to malo godina da se odustane. Tako da niko ne zna koliko je jak dok ne vidi šta sve mora da završi. Marija, koliko je važno da evo i ovako javno govorimo, pre svega vi ste
onkološki pacijent i mogu samo da pretpostavim koliko vam je podrška važna. Naravno, vaša najveća snaga su vaše ćerke i to možemo da vidimo i verujemo da je upravo tako, ali šta je to sa čim se vi kao onkološki pacijent najteže nosite u ovoj situaciji kada je reč o pre svega i zdravstvenom sistemu? Evo, imali smo prilike da čujemo, zaista možemo da kažemo da je epidemija kancera, nažalost, u našoj zemlji. I evo, dugo godina, već dakle godinu i više dana, jel tako, ako sam dobro razumela, putujete u Tursku. Ne, od ove godine, od početka ove godine, da, od marta. Koliko je tamo, dakle, možda i drugačiji pristup, voljela bih da i o tome malo porazgovaramo, i kakve su uopšte terapije na koje vi idete? Jesu to imunoterapije? Imunoterapiju pijem, znači to dobijem za naredna 3 mjeseca i pijem u vidu lekova, a biološku terapiju primam, s tim što oni imaju taj poseban pristup, da kažem, pacijentu, gdje ohrabruju pacijenta, gdje je razgovor jako bitan. Oni pomažu, ojačavaju nekako. Ja sam došla, rekla sam vam, u jako lošem stanju. Oni su imali za mene samo ono ohrabrenje. Tu je jako bitno kako se doktor postavi prema pacijentu. Prihvate nas na skroz drugačiji način. Vidimo da nismo samo broj, da nismo samo prolazni tu, da su svi pacijenti, možda su njima svi pacijenti isti, ja ne znam, ali oni se nekako postave kao da smo mi jako bitni. Što je vama u situaciju u kojoj se nalazite i itekako važno. Yes. Marija, koliko košta lečenje u Turskoj? Možemo samo da pretpostavimo da to nije mala cifra, a koliko vi puta mjesečno odlazite tamo? Pa ja trenutno idem 2 puta mjesečno, gdje na svaki odlazak mi treba 4000 eura. Za narednu godinu otprilike 80.000 eura mi treba, znači za sljedećih 10 mjeseci. Gdje nije kraj. Tu i nije kraj. Svi znamo da je bolest karcinom koja ne zna se kako će da se izleči i ne zna se u kom pravcu može da krene. Ali za sad je tako i ja se nadam najboljem ishodu. I mi verujemo da će tako i biti, s obzirom na to da zaista ste pokazali, evo i ovoga jutra podelili sa našim gledaocima vašu životnu priču koja nije teška, ali vi je zaista iznosite na pre svega optimističan način i to je veoma, veoma bitno. A sada bih voljela da nam Anastasija kaže šta vi svaki put kažete mami kada krene na put u Tursku. Kažemo je da želimo brz oporavak, da... Uzmite samo mikrofon ako... A imate, ozvučeni ste, dobro? Da se što pre vrati, da će sve biti u redu i da ne treba uopšte da brine. Da ne treba da brine, zato što ste vi uvek tu i divno je što ste došle sa mamom i ovoga jutra da joj pružite i ovako javnu podršku. Marija, vi ste naravno i u humanitarnoj organizaciji Aleksandra Šapića i evo ovim putem možemo da pozovemo sve ljude dobre volje koji su u mogućnosti da pomognu. Objavit ćemo i brojeve žiroračuna na koje to mogu da učine. Jeste, meni je jako bitno to. No, novac je jako veliki problem. Svaka poruka mi znači i mislim da to nije mnogo. Kada bi svi pomalo, onda bi se skupilo dovoljno da ostali mogu da se bore. Jer kod nas, rekli ste i sami, je jako veliki broj obolelih. Tako da mi čak i jednim između drugih pomažemo. Nekad je kratko vreme za koje može da se skupi novac potrebno i onda
pomažemo jedni između drugih i to mnogo znači, a još i ako bi svi ostali ljudi se uključili, mislim da bi svima bilo lakše. Verujemo da je tako, dakle zaista jedna poruka ne znači mnogo, to je nekome piće ili što se kaže sok ili kafa u kafiću, a vama je od velikog značaja, od životnog značaja i želim da vam se zahvalim što ste ovoga jutra ustali ovako rano i došli da sa nama podelite vašu zaista tešku životnu priču, ali da nam date pa i pošaljete jednu poruku da zaista nikada ne treba da odustajemo. Ja vam želim sve najbolje i da lečenje u Turskoj završite naravno najboljim mogućim ishodom, odnosno da pobedite bolest koju bolete. Vi ćete prvi biti obavešteni o tome. Ja se nadam da će to biti u što skorije vreme. Tako da ovim putem vam se zahvaljujem na gostovanju i svima na pomoći. Zato sam i htjela najviše, jako teško sam krenula sa tim lečenjem, a ovim putem sam htjela da se zahvalim svima koji su pomogli. Hvala i vama još jednom i hvala vama, dragi devojčice.